Hei, ti, priđi, bez straha. Čućeš bajku što ostavlja bez daha. Ne, priča danas nije na sceni. Ona je u svima, u tebi i meni, ovde. Ovog pozorišta ja sam dobra vila. Sad otkriću ti bajku što se skrila, ali prvo načulji uši. Zatvori oči i sa mnom u nepoznato skoči. Zatvori levo i desno oko, diši duboko. Slušaš li? Da počnemo od početka. Dani u nedelji. Dani u nedelji također su hteli bar jednom da se okupe zajedno i da prirede gozbu. No svaki od njih bio je toliko zauzet da tokom cele godine nije imao ni trenutka vremena, a morali su da imaju ceo jedan slobodan dan na raspolaganju. I imali su ga samo jednom u 4 godine. Bio je to dan dodat februaru, da bi se uveo red u računanje vremena. I tako su na taj prestupni dan oni rešili da se okupe i ugoste. A pošto je februar mesec kada se slave poklade, odlučili su da se pojave u karnevalskim kostimima po sopstvenoj volji i ukusu. Bilo je odlučeno da se dobro najedu, čestito napiju, da drže govore i da bez ustručavanja jedan drugom govore prijatne i neprijatne istine, kao što i priliči u drugarskom društvu. Antički heroji su za vreme gozbi bacali jedan drugom na glavu oglodane kosti, a Dani u nedelji spremali su se da se uzajamno obasipaju poslasticama, kalambure i zajedljivim šalama, koje mogu da se jave u glavi samo za vreme nevinih karnevalskih zabava. Tako je, eto, nastao prestupni dan i oni se okupiše. Gospodin Nedelja, predsednik nedeljnih dana, pojavio se u crnom svilenom plaštu. Pobožnim ljudima moglo se činiti da je obučen kao sveštenik koji se sprema da pođe u crkvu, dok su svetovni ljudi videli da je on na sebi imao domino i spremao se da pođe na zabavu. A da je jarki karanfil koji je imao oreveru bio mala crvena pozorišna lampica koja se postavlja kraj pozorišne blagajne i označava: sve su ulaznice rasprodate, zabavljajte se do mile volje. Sledeći je bio ponedeljak. Mladić koji je bio rođak nedelje, veliki ljubitelj zadovoljstava, on je, kako je sam govorio, napuštao radionicu svaki put kad bi se vršila pred dvorom smena straže praćena muzikom. Ja volim da se osvežim i da čujem Offenbachovu muziku. Ona mi ne opterećuje mozak ni srce, nego mi samo blago golica nožne mišiće i prosto me nagoni da se prepustim u igru, da bekrijam, da se s nekim potučem i da sebi osvetlim put fenjerom ispod oka, a onda da se valjano ishrčem. Jer se sutradan usredno prihvatam posla, pošto sam ja prvenac nedelje. Utorak je, kao što se zna, bio kod starih severnjaka posvećen biku, bogu sile. Da, takav sam ja, reče utorak. Vredno se prihvatam posla, pričvršćujem trgovcima na čizme Merkurova krila, nadgledam u fabrikama da li su točkovi mašina dobro podmazani, da li se vredno okreću. Pazim da krojač sedi za svojim stolom, a onaj što drobi kamene na ulici da se svako bavi svojim poslom. Ja pazim na red. Eto zašto sam u policijskoj uniformi.
Ako to nije oštroumno smišljeno, pokušajte vi da smislite nešto što je još oštroumnije. A pa evo i mene, reče Sreda. Ja stojim na sredini nedelje. Nemci me zovu Mittwoch. Stojim kao prodavac u trgovini, kao cvet u sredini buketa. Stojim okružena drugim poštenim danima nedelje. Kada svi marširamo, imam 3 dana ispred sebe i 3 dana iza sebe. To čini kao neku moju počasnu stražu. Smem da verujem da sam ja najvažniji dan u nedelji. Četvrtak je dan posvećen Bogu groma i munje, Toru. Bio je obučen kao kovač i držao je u rukama oznake tog boga, čekić i bakarni kotao. Ja sam plemenitog porekla, reče. Ja sam iz paganskog božanskog roda. U severnim zemljama posvetili su me Toru, u južnim Jupiteru. A oni su obojica umeli da grme i da sevaju munjama. To nam je porodična crta. I u dokaz da je zaista visokog porekla, on snažno udari čekićem po kotlu. Petak je bio obučen kao mlada devojka i proglasio se Frejom. Ponekad se promene radi, nazivao i Venerom. Zavisno od toga koji jezik se govori u zemlji u kojoj se nalazio. Inače je, kao što je sam govorio, bio blage naravi. Samo je ovog dana bio veseo i raskalašan, jer tog dana bio je 29. februar, prestupni dan, a tog dana su u skladu sa običajima u starim vremenima žene imale slobodan dan. Mogle su same da se nude za udaju, ne čekajući da ih neko zaprosi. Subota se obukla kao stara ključarica, sa metlom i ostalim oznakama čistačice. Njeno omiljeno jelo bio je suv hleb, svaren na pivu, ali u ovako svečani prilici nije zahtevala da se to jelo služi svima. Želela je samo da ga ima za sebe i njena želja je zadovoljena. I onda dani posedaše svaki na svoje mesto. Tako su oni sada svi naslikani ovde i mogu da posluže kao uzori za žive slike u domaćim priredbama. Tamo mogu da budu pokazani onoliko smešno koliko je neko kadar da ih predstavi. A mi smo, predstavljajući ih, imali u vidu samo karnevalsku šalu. Februar je jedini mesec u godini kome ponekad dodaju dopunski dan. On je mesec karnevala. Sve od bajke ove. Sad želim ti lep dan i mirne snove. Srešćemo se ponovo kad stignu priče nove.